Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u Krugu večera Stanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na talasnima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalk.ch, kao i na našoj internet stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug, iz kruga o krugu u krug. Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr gehört die Sendung Krug, der Kreis ins serbische Sprach live aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt, mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch. Und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend: Violeta Aleksić, Danja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivna Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro veče, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. I večeras vam obećavamo dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. Kao što znate, naše emisije se repriziraju na talasima www.radiomost.net, mostovima u krug. Pozdrav drugarima iz Skoplja. Večeras imamo posebnu čast da u studiju Kanala K ugostimo glavom i bradom čuvenog Pecu Popovića. A nakon toga putem uključenja razgovaramo sa kantautorom Ilijom Ilićem i da čujemo njegove nove pesme. 60 minuta iz kruga o krugu u krug o umetnosti, sportu i razonodi. Za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug. Specijalna bolnica Donis, ekskluzivni centar za plastičnu, estetsku, rekonstruktivnu hirurgiju u srcu Beograda. Organizovan transport pacijenata sa aerodruma i smeštaj za naše pacijente. Vrhunska oprema, stručnost. Budite sigurni da ste kod doktora Milomira Gačevića i njegovog tima u najboljim rukama u regionu i šire. Vidimo se u bolnici Donis, gde se snovi o lepoti ostvaruju. Sa vama su Violeta Aleksić i Tanja Radojević. Vi slušate Radio Krug. Sinoć je za Radio Krug bilo posebno veče. Kao što znate, družili smo se i kružili u Volkshausu sa čuvenim Petrom Pecom Popovićem i bez preterivanja bili svedoci istorijskog časa rock'n'rolla, ja bih rekla i veoma važnog časa o trenutku s novima korenima, podrške i poštovanju, jer dužni smo da tragove u beskraju, poput čuvara blaga sa buvlje pijace, ljudskih vrednosti prenesemo u dvorište sveta novim cvetovima, koji će umeti da razumeju da snovi nisu ono što sanjamo, već ono zbog čega ne možemo zaspati. Da podsjetimo, Petar Peca Popović, srpski je novinar, publicista, muzički kritičar i urednik novina. Rođen u Beogradu, bio je urednik časopisa Jukebox i Rok 82. Pisao je za Politiku, Politike zabavnik, Blic, sportski žurnal i mnoge druge časopise. Radio je za Radio Beograd, Radio 101, kao novinar i urednik dao je veliki doprinos na afirmaciji zabavne muzike i rock muzike. Pomagao mnogim muzičarima na početku karijere, kao što su bili Zdravko Čolić, Bjelodugme, Grupa Azra, Riblja Čorba i mnogi drugi.
Po ideji Pece Popovića 28. augusta 1977. godine održan je besplatan koncert Bijelog dugmeta kod Beogradske hajdučke česme. To je jedan od koncerata sa najviše posetilaca u bivšoj Jugoslaviji. Knjige Čuvar buvlje pijace, Tragovi u beskraju, Proleća u Topčideru potpisuje izdavačka kuća književna opština Vršac. To je i Biti rock'n'roll koji je isto službeni glasnik zajedno sa Mihajlom Pantićem, a onda su došli na red rukopisi i tako dalje. Odmah nakon muzičke pauze večeras razgovaramo sa Pecom Popovićem o utiscima sinoćne promocije, o daljim planovima, rock'n'rollu i životu uopšte. Alna Strema, radi Tanja, nije još prošlo, a pogotovo sada, jel tako je? Pa, dobro treba. Dobro treba, ja, pozitivno, ja, jel da, tako, pa, Peco? Dobroveče, dobro nam došli. Bolje vas našo, živeli, pozdravljam vas u moje ime i ime Nenada Kostića, koji je bio tako drag da me doveze seoskim putevima do vašeg studija. Navigacija nije savršena, pa su nas zaveli, izveli sa autoputa, pa smo lunjali kroz mrak i sporednim putevima, ali važno smo došli. Pa zamislite da je ovakva navigacija radila tih 70. godina kad ste prelazili sve te granice, ne bismo nigde stigli, jel tako? E, izvinite, uvek je bio neko dobar koji vam je kazao koji je put ispravan. Mnogo bolje navigacije, složit ćete se. Pa, ja sam bio na jednoj svadbi u Americi, u Newportu, čuvenom gradu Newport, gde je od 59. održan prvi jazz festival da se pojavio, ako se sećate, Ray Charles, a 61. je tu na binu izvela Joan Baez Bob Dylana. I bio sam na svadbi. Čovek je dolazio iz New Havena. New Haven je grad gde postoji Yale, čuveni fakultet. I navigacija ga je odvela do Bostona, umjesto da pređe preko mosta. I on je zakasnio na tu svadbu 3 sata. Tako da Bože, mi smo imali sreće, zakasnili smo samo 15 minuta od dogovorenog kad smo vam obećali da ćemo doći. Ali ja sam imao dobrog pilota i pilot uvek ume se snađe i zna geografiju ovu lokalnu. Kako da pa svako selo mu je bilo poznato. On zna više sela u Švajcarskoj nego neki naši viđeni ljudi u Srbiji, tih 7864 sela. Nešto, hvala ti mnogo. Nema na čemu, moje zadovoljstvo da dovedem Pecu, da bude vaš gost, jer to je zaista i privilegija i nešto fantastično za slušalce vaše emisije, jer jedinstveni čovek koga možete da čujete tu i tamo je Peca Popović uvek. Evo, kad god počnemo da pričamo ovako nešto, jel tako, se uvek ovako ponaša, nemojte o meni, nisam ja bitan. Pa nisam ja važan, važna je ova emisija, važni su ljudi koji su vam poklonili poverenje da sat jedan provedu u vašem društvu. Znate, kad neko reskira neko vreme, bravo, da bude uz nekoga u nedelju uveče, to zaslužuje jedno poštovanje. Ja razumem vašu žrtvu, zašto imate tremu, ja razumem zašto se spremate. Odgovornost. Ali to, ta vrsta odgovornosti, ta vrsta pripremljenosti, ta vrsta dobrote, dobronamernosti, ona se osjeća i bez da vi to demonstrirate. I mislim da umemo to bolje, možda bismo drugačije. Ne, odlični ste vi, mi što slušamo i pratimo, znamo to. Znači, nije neophodno da vam se kaže. Međutim, šta je važno? Važna je vaša misija. Znate, čuvati taj jezik i čuvati informacije na tom jeziku i širiti taj jezik na prostorima koji nisu predviđeni za taj jezik. Jer ne zaboravite, kad ostanemo bez jezika, mi smo ostali bez svega. Upravo to jeste naša misija i ja uvek volim da kažem, ovde su prolazile generacije i generacije, naše deci dan danas ovde na ovim prostorima, nešto će se složiti pošto poznaje tu scenu. Pa, 40 godina sam ovde, prema tome dovoljno tu. Naša deca odlično govore jezik upravo zbog dopunskih škola i zbog radijskih emisija koje su nam na sreću dozvoljene. Ali da se vratimo na jučerašnje veče. Juče smo se družili i kružili, poveli ste nas na fantastično putovanje kroz celu rock'n'roll eru, ali i održali emotivni čast sećanja na one ljudske vrednosti koje nosimo iz svojih dvorišta na daleka putovanja u šarni svet. Ma nisam ja ništa. Boga mi jeste. Posebno uradio. Ja sam prosto... Ja sam još uvek pod utiscima. Mogu da vam kažem da smo imali toliko poruka od sinoć do danas pre polaska u radio,
da su svi ljudi, ja ću morati to da i odštampam i kao što ono rade na Facebooku, da pokažem koliko poštovanja i koliko pohvala za sinoćne veče, ja nemam reči. Pa izvinite, samo su u Cijehu dve crkve stariji od mene. Prema tome, to je ta vrsta poštovanja. Ta vrsta poštovanja svuda postoji po gradovima gde idem. Jer retko kad možete da vidite nekog u mojim godinama da pristaje da radi ovo što ja radim, da putuje svake nedelje na način kako ja putujem, da apsolutno nikog nisam odbio kad sam se dogovorio, jer prosto kao što nikad nisam odbio 60. godina kad sam počinjao da odem u svako selo i čujem nekoga, da odem u svaki grad, da vidim nekoga, da se upoznam s nekim, tako mi je isto i u starosti jako drago da mogu da dođem na neka mesta gde postoji ljudi koji gaje slična osjećanja, čuvaju jezik i, kako da vam kažem, i gde ste naši. Ta reč, naši. Ja moram da na ovom mestu pomenem mog urednika, Stevana Krstica, koga vi poznajete. O Bože, ja znam Stevu kad je došao u Radio Beograd u emisiju Večer uz radio. To je bilo, ja mislim, početkom 70-ih. On je mene učio i šlifao i uvijek sam govorila, Bože, tebi nije lako sa mnom. Kaže, pazi ovako, ja školu imam od Pece Popovića, a ja sam ti sad ovde da te naučim, ali no, na dobrom si putu. I danas kad mi je poslao poruku, rekao, vidiš, devojko, ovo što sam ja od tebe uradio, to uradio Pece od mene. I ja sam rekla večeras, to moram da kažem, nemoj, molim te da me pominješ, kao ponovo, ista škola. I on ne da da se pomene. Ali uvek govorio da vreme nema cenu. Znate, nismo važni mi. Važan je posao koji nas je stvorio. Najvažnije. I važna je misija u kojoj smo na neki način učestvovali. Misija da se nešto ne zaboravi, da se nešto novo predstavi i da se nekima novima omogući da budu bolji od nas. To je smisao ovog posla. Nije smisao ovog posla biti važan, biti popularan, biti junak nekakvih naslovnih strana i nekih tabloidnih vesti. Ja mislim da je smisao ovoga ostati u misiju koju ste izabrali. Jer vi ste mogli, kad ste se upustili u ovo, da izaberete nešto sa svim drugom. Ali rešili ste da žrtvujete svoje vreme. Rešili ste da uđete u posao za koji i najbliži članovi porodice često neće imati razumevanja. Bravo. Kazat će šta ti to treba. Mogla si da budeš ili mogao si da budeš nešto drugo, mogao si da više zarađuješ, mogao si da imaš mirni život, mogao si da urednije jedeš, da više spavaš, da budeš osoba kako je te tata i mama zamislili u početku. Međutim, neko je uvek mora da se odmetne. Odmetne od zacrtanog puta, od predviđenog scenarija. Yes. I da sledi svoje snove. I kad sledite svoje snove, ulazite u posao stvarno širokog srca i najčestitijih emocija. I šta hoću da kažem? I posle svega šta imate? Imate uspomene koje vam niko ne može oduzeti. Tako je. A te uspomene su vrsta bogatstva koje nemate pravo da to se odreknete. To nema cenu. I ti ljudi koji su prošli kroz ovaj studio, ti ljudi koje ste upoznali na nekim koncertima, na nekim filmskim premijerama, na nekim pozorišnim predstavama, na nekim izložbama, to je vaše bogatstvo. Bravo. Vi ako bilo šta svedočite od toga što ste tamo vidjeli, doživeli, što vas je na neki način promenilo, pa to je smisao medija. Nije smisao medija praviti se važan. Nije smisao medija satanizovati nekog. Bravo. Smisao medija je čuvati vrednosti postojeće, ukazivati kad nisu na nivou svoje vrednosti, promovisati nove vrednosti i čuvati talentovane ljude i govoriti istinu. Uvek i samo istinu. I ne biti pristrasan. Mnogo mi sviđa ovo što ste rekli. Nama to daje veliku podršku, a podrška je najbolja motivacija da nastavimo upravo takvim putem. Borba je teška. Što kaže Đorđe Balašević, kad sam ga pitala tada kad je gostao u Volkshausu, isto, zamislite koincidencije, i ja ga pitam šta je familija rekla kad ste vi izabrali ovaj put? Kaže, me to pitate zbog sebe ili zbog vas? Onako.
Pa rekao jedno i drugo. Ako vam kažem da mi je mama umrla prošle godine, da nikad nije bila na mom koncertu, ja sam vam odgovorio na pitanje. Plakala sam posle i bilo mi sve jasno. To je to. Hoćete mi ispričam nešto o Đorđevoj mami? 1978. u maju mesecu. On snima pesmu, računajte na nas. Ali pre toga ima pesmu koja se zove Snaša sa Salaša. Ide po radio stanicama i peva verzija od 20 minuta do 45 minuta. I celu noć, jedne noći bio na studiju B, gde uz Marka Jankovića zaluđivao slušaoce i pričao viceve. Bio Đorđe Balašević, kakav je ostao do kraja. I sutradan me zove njegova mama, i koja je radila na Novosadskom sajmu. I kaže, sad će biti sajam poljoprivrede. Ako bismo, a vi to možete, da snimi on tu pesmu Snaša sa Salaša, prodali bismo na sajmu 500 komada. A ja kažem, gospođo, pa mi to možemo da prodamo, ako Đole pristane da snimi, možemo prodamo 50.000 prve nedelje. Ona kaže, vi znate koliko je 50.000? Ja kažem, ali vi znate koliko je 200.000? Koliko je prodao Razdeljak te ljubim? Jel vi znate ko je Đorđe Balašević? Da, da, da. Gospodje. Kako ste vi doživjeli jučerašnje krugovanje u Folkshouse? Pa, pazite, to je jedna od onih uspomena zbog kojih vam nije žao da jednog dana umrete. Ja mogu penziju ovog momenta. Izvinite, kad vidite te ljude koji su zapucali sa svih strana Švajcarske i kad vidite tu vrstu, kako da vam kažem, radosti na kraju tog razgovora i kad je svako prišao da se pozdravi i da se zagrli sa mnom, pa šta vam više u životu treba? To ne može se kupi parama. Ne može. To ne može se namesti. Znate, to ne može da neko potplati pa da se desi. Ali onda kad vidite da mi je Enes Kišević, veliki pesnik našeg jezika, pre 8 dana u Zagrebu rekao, doći će moja ćerka. Ja sam rekao, nemojte devojku da mučite. Kaže, ne, samo mi kaži tačno gde će biti. I ona je zakasnila sa svojim momkom. A to je devojka iz Zagreba, a momak iz Beograda. Ma bravo. Ima li išta bravo lepše što se sinoć desilo? Jugoslaviju smo imali sinoć. Ne, zagrlio me momak, zagrlila me devojka. Ja sam Urošu rekao, molim te, ne smeš da brukaš Beograđane pred Zagrebčankama, jer su one uvek bile slabe prema nama. A onda sam rekao njoj, gospođice, to što ste vi fatalna devojka ne znači da ne morate da popravljate ovoga momka da bude još bolji. I moram da vam kažem da mi je to toliko srce bilo puno. A onda sam vidio pet mojih župljanki. Da. I koje su došli i rekli, poslale nas Lola i Ana, nastavnici iz župe. Znate ko su Lola i Ana iz župe? Da, one imaju privatnu školu engleskog 20 godina. Oni 20 wow godina tu decu vode, leti 3 nedelje u Englesku da poprave svoj jezik, ali da se upoznaju sa kulturom jezika koga su izabrali. Nije učiti engleski smisao preko kompjutera. Ne, nikako. Ili podvaljivati nastavniku ili nastavnici ili prepisivati. Smisao je videti veličinu tog jezika. Videti, upoznati kulturu koja stoji iza tog jezika. Upoznati vrednosti koje stoje iza tog jezika. Znate, mi poslednjih godina, nažalost, razne zemlje tumačimo samo kroz dnevnu politiku. Što je površno. Ali koreni te kulture. Znate, vi kad učite engleski, vi pričate o velikoj tradiciji kulturnoj. Vi ne pričate samo o Šekspiru. Znate, lako je pričati, ja volim englesku kulturu, ali to neko peva na engleskom. Ne, mi smo učili engleski pre 60 godina uz prve pesme Beatlesa i Rolling Stonesa. Ali to nije sve. Ali, preko tih pesama smo mi naučili nešto drugo. Naučili smo geografiju, naučili smo važna istorijska mesta. Pa znate, kad sam
bio jednom zgodom na zapadu Engleske, ne na samo na, oko Stonehenge-a. Bio sam kod Petera Gabriela. Wow. Ali onda smo otišli u Bath. Bath je najstarija rimska banja na britanskim ostrvima. Pa kad odete britanskim kanalima koje su kopali, pa kad odete vidite taj veliki britanski zid, pa kad vidite u Canterburyju katedralu, pa kad vidite ovaj kad vidite Eton, Oxford, Cambridge, St. Andrews univerzitete. Istorija pa kad obiđete sve najčuvenije destilerije viskija u Škotskoj, u svih šest regiona, pa kad upoznate najčuvenije engleske fudbalere, pa kad upoznate najčuvenije engleske glumce. A krenulo sve od pesme. Sve od dve, tri pesme Beatlesa i Rolling Stonesa. Onda vam je, onda shvatite da vi ne govorite i ne učite samo engleski. Bravo. Nego pripadate jednoj velikoj kulturi koju mi možda najbolje danas ne razumemo zbog politike koja nas je gađala posljednjih decenija. Ali vi, kad ste izabrali taj jezik, engleski je danas Esperanto, da se ne lažemo, što je bio Esperanto pre 60-70 godina, danas je to engleski. Ja ne znam da li će u budućnosti glavni jezik biti kineski ili ne, ne mogu o tome da govorim. To je neko novo vreme. Ali, oni koji su izabrali moraju da poštuju to. Kao da smo izabrali nemački, morali bi da poštujemo nemačku kulturu, ruski, rusku, italijanski, italijansku. Znate, mi non stop vezujemo jezike za određene političke situacije umjesto da vezujemo za kulturu i za važnost. Koliko jezika govorite, toliko ćete biti od koristi ne samo sebi, svom društvu, svojoj zemlji. Kako da ne? Ovo je tako lepo rečeno i trebalo bi da mnogima bude naslov nekih knjiga, mi imamo mnoge ljude koji pišu, ali naslovi menjaju karakter. Nemoguće ispričati vaše iskustva i vaše životne staze u ovo malo vremena naše emisije, ali pokušat ćemo da ispričamo našim slušalcima koliko je važno upravo ovo što sad kažete, sačuvati trag u vremenu, sačuvati jezik, upoznati novu kulturu i u svakom dvorištu preneti budućim generacijama. To je najvažnije, kao što smo rekli, koji će umeti da prepoznaju trenutak i urade najbolje u njemu ono o čemu se sad sanja. Rekli ste sinoć da svako vreme ima svoje heroje. I kad sam vas pitala šta vi predlažete budućim generacijama, vi ste rekli samo da prepozna taj trenutak i da bude iskren sa sobom, jer samo čisto srce može da radi ono što voli. Pa jeste. Šta ste mislili drugo? Da vas neko podgovori da budete ono što niste. Pa ima i takve situacije. Izvinite. Ali nije prava. Znate šta je najbednije u životu? Kad radite posao koji ne volite. Jo, jest. Jest. I kad dođete kući nesrećni, pa ste zaradili neke pare da bi se bavili hobijem koji volite. Jo. Niste koliko je to bedno. Niste ni jedno ni drugo. Nažalost. Lažno radite posao od koga živite, a bavite se hobijem zbog koga nikad nećete uspeti. To su dve nesreće istovremeno. Yes. Yes. Dve ljudske nesreće. Ja sam imao sreću da uvek u životu radim samo ono što volim. A ono što volim uvek bi radio džabe, nikad ne za pare. Ali srećom imao sam i neke plate u životu. Ovo je dobro rečeno. Hrabrost je izabrati ono što volimo. Većina nas, valjda smo tako učeni, ne znam, kao ono nemoj. Znate već, tata i mama, malo prije smo pričali o tome. Izaberi da budeš lekar, od čega ćeš da živiš, šta, od umetnosti se kao nešto živi. A onda jednog dana kad se to desi, iako su svesni da smo žrtvovali sve, kaže, eto, namučio si se, ali eto, pa dobro, plaćate neko. I to je na kraju krajeva priznanje, ali nema veze. Bitno je biti uporan i biti hrabran. Ne, ali znate šta je važno kroz to što izaberete da radite, da napredujete kao čovek, da se obrazujete. Znate, problem je u mnogim kulturama, pa bojim se i u našoj, da ljudi misle kad su završili fakultet da su sve završili. Izvinite, ja verujem u doživotno obrazovanje. Ja verujem da čovek, ako je čovek, ne sme da ugasi radoznalost koju je dobio u osnovnom školovanju. Nikad. Znate, jer smisao škole nije da naučite na pamet lekcije. Nije da naučite osnovne pojmove. Smisao edukacije je
da naučite da mislite i da naučite kako možete više naučiti u životu. Koji su putevi do većih saznanja? Kroz veća saznanja vi postajete bolji čovek. Vi bolje razumete čak i nesreće koje vas zadese. Znate, lako je razumeti sreću, ali ona uvek kratko traje. Ali nesreće ostavljaju i nesporazumi u vašem životu ostavljaju ožiljke i krupne tragove. Je veliki nauk. Da. Ali obrazovanje, obrazovanje i obrazovanje. Tako ćemo popraviti našu zemlju. Našu zemlju ćemo popraviti znanjem i obrazovanjem. Ali imamo sad taj tužan proces. Tužan proces, odliv mozgova. Nažalost. Pazite, nekad smo imali, učili smo u školi, danak u krvi. Sad imamo danak u mozgovima. To ste jednom rekli u jednom intervjuu. Ali to je jako ozbiljan problem za budućnost naše zemlje. Kako da ne? Zašto? Kada bi se ti ljudi u koje je ta država ipak ulagala novac i vreme za njihovo obrazovanje, a koji su otišli u svet i svet prepoznao njihove talente, njihove vrednosti, kada bi se oni vratili u našu zemlju sa svojim znanjem i kada bi mogli da budu, ne mora da budu plaćeni kao što su u svetu, ali da imaju vrstu poštovanja koje njihovo znanje zaslužuje, onda bi naša zemlja cvetala. Nekad je to tako i bilo. Naši studenti koji su dolazili ovde, vraćali su se u svoju zemlju. Pa izvinite, tako je bilo vreme. Više nije u tako. Zaostaloj Srbiji u 19. veku. Vi ste išli na obrazovanje prvo u Budimpeštu, pa u Beč, pa neko u Minhen, pa onda ste dolazili u Švajcarsku, u Cirih i Lozanu, pa ste onda otkrili Pariz, pa su postali Parizlije. Na kraju 19. veka ili početku 20. su ključne stvari za Srbiju uradili upravo školovani ljudi u inostranstvu. Doneli muzičku kulturu, doneli tehničku kulturu, doneli političku kulturu, doneli način razmišljanja i sveta, vrstu filozofije koja je falila neobrazovanoj Srbiji u 19. veku, i odigrali ključnu ulogu na edukaciji. Koja je osnova univerziteta? Nije politika osnivala fakultete. Velike edukativne ustanove su osnivali ljudi koji su putovali po svetu, pa nije Dositej došao iz svog sela i rekao ajde da osnivamo u Beogradu visoku školu. Tako. Nego je prošao peške celu Evropu. Znanje treba vratiti u zemlju, a ne izvoziti. Evo, radimo uporno pogrešne stvari. Kad smo kod promocije, mi smo zaista pratili vaše promocije koje su, boga mi, u zadnje dve godine, ako se ne varam, godinu dana, je li tako? Da, od aprila ove godine. Prošli ste svim onim našim divnim jugoslovenskim gradovima, ja volim tako ih nazovem. Pa dobro, to je na tri nivoa. Je li tako? Na nivou države u kojoj živim, to je Srbija, na nivou države u kojoj sam rođen, to je Jugoslavija, i dijaspora gde žive naši rasuti biseri. Joj, kako ste ovo lepo rekli. Nama je drago da je ta prva promocija u dijaspori baš bila u krugu, koji nama puno znači. Jer krug... A šta mislite, meni ne znači? Devojte, da, znate, kad sam ja rekao Nenadu letos, dolazimo na jesen u Cirih, pozvale su me devojke. On je rekao, jesi siguran? Ja sam rekao, meni deluje da je to sigurno. I onda je rekao, dolaziš u cug, a idi gde hoćeš. Ja, na tako promociju. Bilo. Tako je bilo, nema greške. A moram da vam kažem nešto kad već pričamo o radiju. Pa da li vi znate da sam ja 6 godina radio u emisiji Večer uz radio uz Nikolu Karaklajića, od 68. do 74. Samo dobili dve najveće godišnje nagrade Radio Beograda, 71. i 72. Dve najveće godišnje nagrade. I da sam ja pravio snimke za emisiju Večer uz radio kao producent. I da smo te snimke emitovali na grom listi. To je 5 pesama stranih i 5 pesama domaćih. Da li znate da je najavu
za Grom listu snimio Nenad Kostić. Ja to nisam znao do ga 3 godine nisam upoznao u Beogradu. I sad zamislite, ja sam se trudio da na tu Grom listu snimljenu, koja je atraktivno zvučala, nađem što bolje snimke. Tako su dovedeni Korni grupa, S vremena na vreme, Pop mašina, Smak, Bijelo dugme, Time. Ali da bi uz Nenadov glas imali bolje pesme. Jao, pa mi sve sada premijere u krugu. Kad pričamo u krugu, pa taj krug se zatvorio. Da. E, pa boli što imamo premijere u ovom krugu i ništa nije slučajno. 33. minut. Kako bi ja volao da imam još 2-3 sata da pričam ovako čitavu noć, to večer uz radio da prebacim u Kanal K. Šta hoću da vas pitam? Ostajte verni svojoj izdavačkoj kući i verujem da neki novi naslov u pripremi ili jeste? Jeste. Imamo naslov, imamo previše tekstova, pa će to urednik Mihajlo Pantić odlučiti. Imamo naslov, meni se čini da nije loš. Zove se Treća strana ploča. Odlično. Ali to mi prvi čujete. Nešto, moramo odmah da ga obavežemo da dođe i sa tom knjigom ovde, jel tako? Ako i pre može, nećemo se ljutiti. Može nećemo se ljutiti uopšte. Pa dobro, evo imamo sad već ponude za 2 grada u Švajcarskoj. Sengalen i Lozana su u nekoj igri, prema tome možda će ipak, ali Cuk će ostati i dalje baza. Tako je, nulta tačka u Švajcarskoj, odnosno sigurna kuća. Sigurna kuća, kako je ovo rečeno. Mi vas čekamo i vrlo se radujemo druženju i kruženju. Nadam se da ćemo opet da ovde svratimo. A gde ćemo? Preko seoski put. A vi znate bolje mesto. Boga mi, ovo neće biti lažno skromno. Ne znam. Pa i ja da znam, ja ne bi bio večeras ovdje, nego bio na tom bolje mjestu. Kako ovo godi, zaista godi. Mi vam od srca želimo mnogo sreće svemu što radite i da se što češće družimo na bilo kojim mjestima Meridijana i da jednog dana kad odem ja u penziju da napišem ja neku knjigu, gde će u nekom redu stojati odeljak sa Pecom Popovićem. Ajde te, nemojte preterati. Ma nisam, Boga mi. Ja vam moram reći, devojke, vi ste meni omogućili da se ponovo osjećam jako dobro. Da se ponovo osjećam da ima smisla u ovim godinama se zaputiti na neki put. Znate, nije jednostavno svaki dan piti 12 različitih lekova. Znamo. I ići i nikad ništa ne otkazati. Ja moram se vratiti na sinoćnje veče samo na moment. Šta je sve nas oduševilo? S obzirom da znamo i slušali smo sinoć na promociji šta se sve izdešavalo, jer niste mirisali samo cveće ili tako, nego je tu bilo svašta u onom dvorištu. Vi ste svakog gosta sačekali ispred vrata, što je nas dirnulo, i to je stvarno tako da se sve nosi iz tog dvorišta da bi bili bolji ljudi, i prestajali ste čitave promocije. Mi, koliko smo bili, Nenade, 2 sata, je li tako? Pa 2 sata. 2 sata, vi niste seli. Ja sam u jednom momentu kao ono, sramežljivo, hoćete vodu, a možete da sednete. A oni svi gledaju kao ono, što čovjek ne sedne. Vi ste ispoštovali svakog gosta. A to je ta radost i ljubav i poštovanje. Izvinite, oni su meni učinili veče nezaboravnim. Znate, oni su žrtvovali svoje veče da dođu tu. Pod jedan, pod dva, oni su došli na mesto kod čoveka koga ne poznaju. Ja sam morao da se upoznam lično s njima, znate zašto? Da bi mi oprostili greške ako ih bude bilo, pod jedan, pod dva. Ja ne mogu da sedim, jer kad sedim vidim samo prva dva reda, a kad stojim vidim sve prisutne. I ja uvek stojim, ne samo iz poštovanja prema njihovom vremenu i njihovim žrtvama, na kraju krajeva i novcu koju su potrošile bi došli. Ali, ja hoću da vidim sve ljude. Meni je Arsen rekao, pokojni, ja kad pevam, hoću da pevam u maloj sali da vidim oči publike koja je došla. To mi se tako dopali, sinoć ste to rekao. I ja isto imam strašnu potrebu da na svakom mestu gde putujem vidim oči ljudi. Jer možete da sakrijete istinu, na razne da blefirate, ali u očima uvek postoji ta istina. Bravo. I prosto, kad sam video juče te oči, ja sam znao da sam na pravom mestu i u pravom društvu. Društvu koje je moju starost učinilo boljom. Ja sam rekla malo pre, mladić nema starosnu dobu.
A mi smo svi neki mladići. Ne, pa ja imam 18 godina, tako samo je, imam 55 godina iskustva. Za uvek 18, kao ja što bi rekao. Tako majicu sam imao, kupio sam. Da. Tako se zove i knjiga našeg Bobana Jankovića, kaže, za uvek 18, koja si na velikom odmoru kao ja, kaže, uvek. A upravo nam piše Boban Jovanović koji nas pozdravlja. Pozdrav drugari, čujemo se uskoro, a vi se poznajete, pa tako da im mahnemo svima. Eto, mašemo uz najbolje želje i vidimo se uskoro tako na Malti. Tako je. 38. minut, Peco, hvala vam mnogo na svemu, na radosti, na druženju, na nauku. Čekamo vas ponovo ovde, to smo se već dogovorili, ovde potpisa sporazum, a i u Beogradu, jer iz kruga o krugu u krug, ili kako volim da kažem sa drugarima iz Radio Mosta, mostovima u krug, svuda ćemo se sresti. Postoje radio stanice krug na raznim adresama. Čula sam. Ali postoji epicentar tog kruga. On je od onde odakle ste došli. Bravo. A te krugove vi širite po mestima gde niste jedini. Vešto i prevešto, pošto se taj epicentar u mom slučaju zove prevešto. Nosim ga svuda sa sobom. Hvala vam na gostoprimstvu i vama i vašim slušalcima. Želim sve najbolje. I ne zaboravite, nema odustajanja, nema predaje. Nema predaje. Zato kao pravi profesor, imali smo još jednom istorijski čas i zato idemo u istom smeru, slušamo Smak, profesore. Hvala vam mnogo. Hvala vam, lepo. A vreme nam neumoljivo curi, naš sledeći gost, kantautor, producent, aranžer, a mnogi kažu i poeta, svoje prve muzičke korake pravi još kao tinejdžer. Od tada do sada se njegove pesme nižu i meni velika čast da se večeras prvi put uključuje kod nas baš u Radio Krug, jer pored divnih pesama kao što su Ljudi lažu i mnoge druge, ima i mnogo nagrada, nastupuje na Zrenjaninskom internacionalnom muzičkom festivalu Sunflower i pored toga bavi se najbitnijom stvarima, a to je očuvanje i kulturne baštine. Od turizma pa do umetnosti sve je u opisu našeg sledećeg gosta, a pored toga bavi se i humanitarnim radom. Odmah nakon njegove pesme Miriše grad, sa nama i vama Ilija Ilić. Miriše grad na jesen, dobroveče Ilija. Dobroveče, draga Violeta. Kako ste vi? Čujemo li se? Čujemo se odlično, studio nam je pun dragim gostima i eto, nekako si stigao baš na vreme u krug. Jeste malo kasno, ali nikad nije kasno i uvek je pravo vreme. A nekako smo uspeli da se povežemo na društvenim mrežama, što je meni jako drago, i eto da čujemo malo dobre muzike i tvoje priče koja, boga mi, ima već brojku od 10 godina, ako ne više, je li tako? Da, tako je. Pre svega hvala na komplimentima. Nadam se da vam se dopada moja muzika. Jedan veliki pozdrav za sve vas u studiju i za vaše gosta, našeg čuvenog Pecu. Pa eto, voleo bih da doživim i da i mene Peca, po znacima navoda, iskritikuje, da naučim nešto novo, da se razvijem u još boljeg umetnika. A ti si nas slušao pozorno, bravo, bravo. Pa da ti kažem nešto, s obzirom da dolaziš iz Renjanina, a tamo su divne gitarijade bile, u stvari ti si tamo često nastupao, tako, ti si dete Vojvodine. Da, Zrenjanin mi je, nisi puno pogrešila, samo Malkice, što bi Malkice. Zrenjanin mi je bio logičan izbor u Vojvodini, ja sam inače jedno mesto pored Sombora, Prigrenica, i onda... Da ne bi nešto mnogo putovao, što kaže Đoka Balašić, Beograd je lep, ali mnogo daleko. No, tako da sam odabrao sam glavnu Zrenjaninu. I dobro, izdao sam prvi album, bio za PGP RTS, i onda taj festival je tad u to vreme išao na RTS-u i logičan je bio izbor da nekako to povežem na taj način, i to je otprilike početak te moje karijere i bio godina. Zašto muzika, Ilija? Ko je krivac za to? Pa muzika je u principu pronašla mene. Ja sam dosta davno, kao još mali bubnjar, počeo u svom prvom bendu. Otac mi je muzičar, majka kulturni radnik, tako da sam ja uspeo u porodici, što se tiče roditelja, da iscrpim šta mi treba. Od mame uzmem za što se tiče pisanja tekstova, tate uzmem što se
tiče sviranja i onda se bavim ovim zanatom. Pa boga mi, kažu da na tvojim nastupima, ti u stvari tvoje nastupe pretvaraš u poetske večeri, je li tako? Jeste, da to je jedan koncept koji sam ja iznosio i imao sreće u stvari da se desi, prosto družim se sa mladim pesnicima, ovdje jednim književnicima i ekipom koja radi jedan predivan festival u Novom Sadu svake godine i onda došli smo spontano na ideju 2017. godine da pop muziku predstavimo u tom maniru poetske večeri i imao sam sreće da Kulturni centar Novog Sada objavi katalog mojih pesama. To, eto, pomenuo sam Joku Balaševića i drugi put, trebalo je i njemu da objave. Meni je to pošlo za rukom, jer smo čitav taj koncept napravili, osmisli. Imali smo fotografiju na zadatu temu, nastajanje pesme za svaku tu moju pesmu i nešto specifično, profesionalni radio voditelj, a inače veliki umetnik i pesnik Nikola Rausavljević je u stilu Laze Kostića govorio pop muziku, ja sam ga pratio na klaviru i onda bih otpevao svoju pesmu, imao sam razne goste tu na saksofonu, na violini, na stranim jezicima smo neke pesme govorili, tako dalje, uglavnom bila je prepuna sala Kulturnog centra i onda smo taj takav vid mog koncerta i nastupa ponovili i u mom rodnom Apatinu, Kulturnom centru, gdje smo također bili prepuni, kasnije i u Kovinu i ređale su se te varijante u kojima nastupam, tako da eto, zašto da ne, voleo bi da i tu kod vas dođem baš u toj varijanti, bilo bi vrlo interesantno. Sigurno. Ko zna, ništa nije slučajno, ko dođe u krug, teško iz njega izlazi, pa, a pogotovo pošto podržavaš mlade poete, to je vrlo zanimljivo, imamo ovdje udruženje književnika, tako da bi se oni vrlo radovali toj nekoj saradnji. Šta je jako bitno pomenuti, meni jako bitno, ti se baviš i humanitarnim radom. Kako je došlo do toga i je li to neka organizacija ili na čemu se stvari radi? Ne, radi se prosto nekom pozivu, sad to je jedan poziv, što bih ja rekao. U to vreme mojih početaka imao sam sreću da imam i svoj bend i ostale ljude koji su shvatali tu potrebu i prosto organizovali smo mnogo koncerata u raznim domovima za nezbrinutu decu i tako dalje i nekad su te akcije za skupljanje tipa nekom za presađivanje srca, nekom za tako dalje, da ne nabrajam sad, bravo, to zaista pregršt koncerata, nekad su te akcije održavane i na stadionima i u, recimo, na Spensu, u Novom Sadu i tako dalje i tako dalje. E onda, nažalost, desio se jedan moment u životu da su to neki ljudi, kao i sve što ljude imamo, bele i crne, pa su zloupotrebili, pa su onda pribavljali korist na taj način, onda je masa ljudi izašla iz te priče, po znacima navoda izašla, tako da ja sam iz tog razloga nisam to javno želeo da se eksponiram, a u međuvremenu, nakon sve te priče, da skratim, ja sam u međuvremenu postao i otac Stefana. Ali Stefan je, hvala, ali Stefan je dete upravo sa smetnjama u razvoju, tako da ništa nije slučajno i u tom smislu sam se i dalje nastavio permanentno da borim za prava dece. Bravo, i sam aktivan tu i u smislu u koroni sam bio najglasniji, prvi smo izašli napolje i probili led da nas dvojica u stvari da nas puste napolje. Nakon, naravno, posle Kučića, pošto su oni imali prednost, da kako. To kaže malo ironično, ali dobro, to su neke stvari vidiš, u kojima se ja permanentno borim i za prava dece sa smetnjama u razvoju, dakle ne samo i prava muzičara u sindikatu, nego eto, uvek se za neka prava borim. Šta ću, lav sam horoskopu vatra, tako da moram negde da izbacim tu vatru, pošto sam u duši romantik i u pesmama romantik, tu baš i ne mogu, pa... Mora nekada se onako, wow, Metro Goldwyn Mayer, ja volim da kažem, je sad malo to. Ovo što si nam ispričao me je stvarno dirnulo, jer smo imali nedavno kampanju i uvijek se trudim da kroz svaku emisiju provučem taj humanitarni trenutak, akcija za malu Anastasiju, koja je krenula od našeg prijatelja iz Frankfurta, koji je također divan poeta, pa možda ne bi bilo loše da se sa njim povežeš, a bit će mi drago da to uradim, baš ja, i da nešto možda se pomogne na tu stranu, a pošto podržavamo također i mladu organizaciju Pomoć prijatelja koji se aktivno bave svim humanitarnim radom, eto, možda će tvoje iskustvo da im puno znači. Tu smo da spajamo krugove.
Tako je, da, svi smo u istom krugu, mislim, ljudi smo, tako da uvek sam raspoložen. Skoro sam imao jedan poziv iz Niša, jedne majke koja je napisala knjigu za svu prerano rođenu decu i eto, pozvala je mene čisto da izađem u susret, da poguram tu priču. Tako da uvek sam u nekoj akciji i raznim udruženjima i u Stefanove samoj školi sam isto donator i tako dalje. Držao sam jedan lep koncert za tu decu u dvorištu škole, bilo je prepuno i tad su ta deca, eto, prvi put bili svi mirni, znači bilo je onako lekovito, bolje nego svi lekovi koje koriste je upravo muzika. Muzika je jedna ozbiljna terapija za svu tu decu, ja se trudim svakodnevno sa mojim Stefanom, nas dvojica u studiju zajedno i produciramo pesme i komponujemo i potpuno smo onako, što se tiče toga, jedni dobri ortaci u studiju. Muzika je emocija koja se sluša čitavim bićem i tu nema greške. I zato je lepo što to radiš. Malo nam je, stvarno, 50 minut, nikad mi dosta minuta u ovom krugu neće biti. Mnogo ti hvala što si se uključio i ja, eto, predlažem da ovo bude početak jednog divnog prijateljstva koje će trajati i da ćemo ne samo da slušamo dobru muziku, nego da radimo mnogo bitne stvari za našu buduću generaciju, za mnogi klince i, ko zna, družit ćemo se verovatno i na stazama Ciriške. Tako je, hvala vama puno. Bila mi izuzetna čast da se pojavim u vašoj emisiji. I nama čast da se ti tu. Radio Krug i želim da im miriše grad u kom god se nalazili i da uživaju u mojim pesmama i živili i veseli kao i uvek što jeste. Iz Kruga o Krugu u Krug. Pozdrav od čitave ekipe, a mi te čekamo već sledeće nedelje. Iz Kruga. Mahanje od svih nas. Slušamo dalje muziku i pozdravljamo drugu Gare iz Vojvodine. Ćao Ilija! A vreme nam leti i leti i leti, nikad stići da se sve kaže. Koliko je Tanja minuta? 53 minuta. Imamo dužnost da vam ovo danas kažemo. Danas je 20. novembar, dan sećanja velikog prijatelja Radio Kruga i velikog čoveka koji je proneo naše kulturno nasljeđe meridijanima. Od Srbije do Islanda ćirilicom je napisala kilometre neraskidivih prijateljstava, kaligrafijom prenela nauk Nemanjića, ikonopisala ljubav jer će samo to spasiti svet. Naša draga Tanja Janković je ostavila iza sebe neraskidive mostove prijateljstava, crtajući jasno krug nezaborava svojim imenom. A ja uvek volim da kažem, nigde ti nisi otišla. Ti si sve prisutna u svakom našem trenu jer si večnost. Anđeli anđelima. Amin. 55. minut. Šta sad dođe, Tanja? Pa sad dođe ono, sport. Tako je. Trenutno se igra u Torinu finale završnog turnira ove godine ATP Nito. Novak protiv Ruda i Novak trenutno vodi 5-4 u prvom setu. Vidjet ćemo šta će da uradi. Igraju se dva seta, držimo palčeve za šestu titulu Novaka na ovom turniru, ovo mu je osmi put da igra, nadamo se će biti osma titula, šesta titula, idemo na oče. Idemo dalje. 56. minuta, brate rođeni, imali smo emisiju, hvala Peci mnogo, on je upravo otišao, Iliju smo čuli i ništa nije slučajno na ovoj planeti, krug je tu da spaja, mostimo krug, dobre ljude. Tako je. A sada... Slušamo tekst. Pratimo tekst. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Sledeće druženje zakazujemo 22. novembra u isto vreme na istim talasima. Emisiju realizovali Tanja Radojević, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode, tremaj u redu.